koliko je beba potrebno da se ofarba zid? Koliko komada ljudi treba da se pojede celo prase? Nemoj da pljuješ, gutaj, gutaj! Kažu cigi, okupaj se. Deliću, moraš pući. O, Marko, sliraj! Znači danas nemamo previše vremena, on mora da ide u banku jer se prave te pare. On mora da ide u banju da kara babe. Danas radimo ekstremni try not to laugh challenge. Dvojica sede s vodom u ustima, pljuju se i jedan zasmejava. Ovde su imena da vidimo ko će da zasmejava, ko će da se pljuje. Bez daljeg odugovlačenja, prelazimo na stvar, ne znam i dalje kako se zovemo. Šta smo rekli? A neandertalci? Runda 1, ko se pljuje? Baka prase. Oh shit. Panković. Sad izlačimo ko će da zasmejava. Izvoli, ajde. Zasmejava Vuk, već kažem. Okej. Milijonski budžet, brate, kontenta. Prva runda. Deć je spreman. Dobro, znaj se spreman, znaj. Deli će da me rašafi glavu, e. Ko bude manje... Ko bude manje poprskan, on je pobedio, realno. Deli će da me pojavati. Fore, da ovaj koji... Fore da... Fora da ti najmanje pljuje. Ovo je drugi pljuje više, to znači... Braderu! Koliko ti treba, ljubi te dan tvoj! Može. Ovi ga ispljuvao 5 puta u čašu, da će me pljunuti. Da će me pljunuti. Bati u fazonu, pu, napunio čašu, druže. Nije ovo prošli challenge, jebe. Nemoj to da piješ više. Djeliću, ja mi smijemo se smijemo. Da, bret. Što mene pitaš kod sve glavi? Ne znamo, bret. Ajde više, bre! Nemoj da pljuješ, gutaj, gutaj! Guta! Jebote! Aj si imajte mu novu vozu da ću je retardirat. Jora, daj sad to da mu dobro. Jero, kupat će ga, zalepit će ga za zid. Ovo neće početi za nebo. Šta rade kokoške u živom zidu? Čuvaju jaja. Nasmeš se na ovu foru, si ti ozbiljan. Njima je sve smešno sam htio. Pazi na vodu, ajde. Daš ko je pritisak, Demra. Čala. Ej, sline mi vre, cuda porukava. Pa vidi, to će da me opali šlemanom u facu. Koliko je beba potrebno da se ofarba zid? Jednako dobro zamahneš. Sljedeći, beži u kurac. Ajmo opet, alo! Alo si! Ko nije izlačio prošlo? Prvi zasmejavač. Baka prasi. Mogu ja da zasmejam, može, prihvatit ću može da zasmejam. Može. Guh! Dobro. Delić. Ovako, stani, krenut ću sa Dutchmanovim forama, znači ovo je on sam smislio, može. Ali moram da ga gledam, sve mi reći, moram da ga gledam. On zajebano je protiv Djelića, realno, te da gledate. A čekaj, što ti furaš kačket kad ti imaš zaštitu, nema toga po razeru. Zbog moje frizure pure nema. Kako se zove auto pretrpan stvarima? Punto! Okej, molim te, brate. To je daću se. Koliko komada ljudi treba da se pojede celo prase? Delić. Wow! Ja nam je bio. Delić je mogao, Delić je
Ja tek sad skapiram. Čoče, ovo je njega. I njega ma... Ajde mu pati, Buraz! Okej, Buraz, gde si radio tetovažu? Na Butimi. Uuu, do jaja. Držao si se, vrate, kao pravi. Idemo dalje. Čodav čita. Čodav pljuje i Šarko pljuje. Deli čita viceve. E, on dok nađe foru, vrate, ispojaćete se 12 puta. Zašto ribe ne igraju odbojku? Jer se plaše mreže. To je dobro. Čoda je čelično. Čoda se ne da, brat. Šta je kaže otac sebi kad prespava kod ćerke u sobi? Uzete. Igore, zakaš to toku. Šarki, ajde, ajde, ti Šarki, ajde. Da rade dva kurca u formuli. Drkaju se. A zna to, brat. Da će se desiti sad kad promeniš baterije. Vreme će pokazati. Sede Saša i Dejan Matić u sobi i drkaju. I kaže Saša, što ja ne osjećam ništa, a Dejan će pa drke malo svoj klip. Popiti i da dalje runda. Alo! Ovo je bila šotka, čučak. Ovu pesmu su pevali Jevreji u Auschwitzu. Ja sam ugasao se. Kako se zove Jala brat koji je jedinac? Jala. Ovo je cum shot compilation, kurim ti se vrati. A čo si izgorio jer bi ovo je ukupo, ko je najskuplji haircut? Hemoterapija. Opet dole, bač! Ja se plašim da imam svoje video, brad. Ovo je sve šal. Guh, pljuje, okej. Okay. Ne pljujem, ja čitam. Dobro za sve. Delić, ne mogu. Ne mogu ja jer sam ti si previše već bio. Ajde, šakornik izvuci. Ovo, druži se. Baka, prase. Dobro. Sereš, opet ja da pljujem. Ne. Čoda. Šta je bio? Čoda. Čoda, ti ja se pljujem. Da. Jesi spreman? Ou, ne sem. Zadovoljstvo fejk. Možemo li započeti ovaj okršaj? Kako se zove onaj koji jebe osu? Osigurač. Dobro, loš. Kako se zove vepar sa tri noge? Nepar. Ako hoćeš se smijeti, pogledajte mu frizuru. A osam? Pa, isi. Pajković je kriv za to. Pravi Pajković. Te piše i upirat. Upisao ar. Kako se zove ružno prase? Bak. Kako ti nije smašno ovo? Kako je to dobilo? Kako je to bajica? Kako se zove saveta kad oboli od Alzheimera? Je li saveta? Je li saveta? Ne konta ništa. Kažu cigi, okupaj se. A on kaže, pa zar mi su zabranili okupljenje? Nije ni ispričao mi sliku. Šta se dešava? Čoda koji smeja na svoje fore. A Čoda je samo čekao da suzmi njegove fore, razumem? Čoda je pozvan, a... Čoda mi je ispio sam da bi mu vratio. Ne, Čoda je pozvan u protestu je Buraz, ako nije njegov vici, neće se sve. Kako se zove droga koju je blagosiljao pop?
Šta ti je, druže, nini počeo? Ketamin! Nemoj močara, praviš njega i isprskaj. Ljuni ga sad, poti na klop. Ljuni ga dokasni, ljuni ga sad dokasni. Delić? Okej, okay. Delić je prvo, bro. Okej. Au, jadala me koje je sad. Čoda? Ovo je pre finale, bro. Ovo je finale, ovo je finale. Pankjela. Panković. Opa! Delić Panković se pio čoda čin. Ajmo, ajmo, čoda ću dečko. Kako nam je zanimljivo? Boli nas kurac, naše klip. Naše klip, tako. Boli nas kurac! Momci. Idemo u ring! Nosi ga! Tako i čarik, popite vodu! Zamoguće si, brate. Brate, on vrište ima fore, a ti vrištiš na Delića debelog, brate. Gle kakaj, gle mu faču, nema... Tera, nemoj da se ne smeri, gledaj na što li... Sorry. Sipaj do kraja, sipaj, napuni se pa to. Može, idemo... Sve Iviću, na Iviću stolić. Jebi, jebi, sud! Povratio mi. Ovo svaku vidio povratio! Ovako su linovi mu izašli iz nasi. Uff, sad sam pobednik, sigurno. Može, pobite vode. A krećemo s jednom laganom. Zato što ono, lupo je da odmah krenem da ispucam jaki fore. Šta radi Skubi na glavi? Gubi. Ovo je to ko će gledati. Ide sad malo jače. Okej. Zašto pita stalno sedi kući? Pa ko pita neski? Kako se zove kad ti misliš na osobu ukrade zavest? Teorija zavest. Okej, Pajković je za malo pukao, ovo je napeto. Brate, dva čelična učesnika, ko će izvući pobedu? Vi ga Delić, brate, vojnik, brate, legionar. Koja je prva stvar koju pita musliman kad kupuje kompjuter? Koliko ima? Buy RAM memory. I'm just a messenger, bro. I'm just a messenger. Je bilo, brate, metak u plečku, brate. Okej, Čoda sprema novu municiju, sprema se da ubije ovu ide čovjek u biblioteku i pita, imate li knjigu za samoubistvo? Žena kaže, pa imali smo, ali obično uzbupane. Majko, ja. Ovo je bilo čekirano jako dobro. Ovo je, brate. Delić, a Buras, kako nije puka? Pajkoviću, vode, Pajković, ono! Ajde, Delić. Deliću, moraš pući, brate. Trkaju se dve gljive i kaže jedna drugoj, hajde, možeš ti to, mi smo šampinjoni. Okej, ovo je bilo jako, ovo je jako. Dogovore se puška i metak da izađu jedno veče i puška ga ispali. Okej, nisam pugnao od kraja, ovo je bilo delimično, ne? Srknite još malo vode. Jadan Delić, ko su ga tukli, brate. Četiri pedera bilo u ekipi, jedan umro. Jevi ga, naš. Jevi ga. I sad ova trojica bili najbolji drugovi, njih četvorica ukupno, i ova trojica se dogovaraju kao gdje će sad da uzmu novu prospu pepu. I ovaj jedan kaže, pa brate, ja bi ga prosuo onu baštu, lik je volio ono da sadi cveć. I ovaj kaže, dobro, ja bi ga prosuo u more, ono volio je bata da pliva, naš. I ovaj kaže, dobro, a ti? I ovaj treći kaže, ja bi napravio pasulj, prosuo bi u pasulj kao, znaš, i da pojedemo. I ovi kažu, što? Pa da nam razvali bulju još jednom pasulju. Ajde, polio, brate, koza, brate, koza krštenje je bila, Buraz. Ne, bilo je lik, Buraz, bilo ko zonu, ajmo, pučkile lagani, razumiješ? Ne, pomeni, odlučio. Druže, pogledaj. Delić me jednim udarcem potopio lik tsunami, dečko. I to je bilo to za ovaj video. Nadam se da svi lajkujete ako jeste i ako nije, subscribeujte se, postavite čamu Luka na institucionalnom kanalu. Ko je to rekao, Buraz? Ko je to rekao? Mi se vidimo u sljedećem klipu. Ćao!